Rado si bavite kod kuće. Znam jedno mesto gdje ništa ne može da ti se dogodi. Magično mesto, magični šari. Unutra, unutra, unutra. Nastavi, Gavčiću. Čudar ima predivan glas. Ste bila kod sklone? Naći ćemo nešto toliko zabavno da ćeš morati da izađeš iz kuće. Sladolina! Sladoled. Sladoled je pod vodom! 2 sladoleda. Panorama! 2 sladoleda. Vremena sa školjkama! Ribanje benzusa. Paziće, to nije zabavno. Vadi jeste! Patriče, ništa ne uspeva. Šta da radimo? Ajde svi da se kupamo. Šta? Odlazite odavde? Upamti, nemoj da iskačeš da ti ne dam znak. Dobro. U redu sam ti, babe, pobedi si. Ostani unutra zauvek. Daj se naš gvazdenu vodu. Patriče! Uga, uga. Ljudi, stvarno, ovo vam je najtužniji pokušaj do sada. Čak i ti znate da Patrik u istom kostimu koji nosi za nos vestica. Ne, stvarno, moram se spasi. Ko će taj drugar? Trebalo je da nosiš kostim gorile. I nosim ga. Mislio sam da mi dobro ide. Ako si ti Patrik, ko je onda ovo? Oni gorila! Ovo se ne događa! Ovo je upivana tajmosa bandita! Znali su to tražiti. Nije da ih nisam upozorio na opasnosti spolnog sveta. Znači, znam da su mi to 2 najdraže drugare na svetu, ali rekao si mi neću ni što si zivao moju ženu. Ne moramo da se vrećimo u potrebne naravnice. Hicu, da je mene napao manju, znači. Patrik i Sandy bi sve rizikovali da me spasu. Ja moram da učinim isto za njih. Hicu, ako se ne vratim, dobro mi čuvaj Darija. Krenuo sam. Iz sigurnosti doma, u spoljni svet, napravit ću preskorak. Za sada je dobra. Mislim da mogu ovo. Da! Slade se sa mene! Ostavi me! Pusti, pusti, daj mi da ću pomazi me! Ja sam živ! Uspio sam. Izašao sam napolje. Sad ništa ne može da zaustavi. Je li sad prekasno da se radim unutra? Prekasno je. Patrik, Sandy? Da, slučaj, Robert. Žao mi je što sam izazvao sve ovo. Više se ne plaši da izađe napolje. Ali sada su žatelom gorila. Nije da sam te babe, nisam žatelom. Ali znaš šta ne razumeš? Šta? Otkud gorila ne dnu mora? Pa znate, hoću da kažem, Đorđe, ušli su nam u tron! Ajde, palimo odavde! Ja, đavo! Raj.